Ne samo što je jedna od najlepših žena regiona, ona uvek pleni šarmom i osmehom. Svima dobro poznata Suzana Mančić, danas u emisiji Mr. Kitchen. Ne znam šta nije danas, tako si me nahvalio. E, ali znaš šta, ja nekako kad god se nađem u nekom društvu koje te poznaje, svi uvek imaju samo reči hvale za tebe. I to je potpuno nevjerovatno da si uvek nasmeš. Je li tako? Da. Znači tako, pronašli smo se super. E, a kako uspeš da budeš tako pozitivna? Sigurno da svi imamo te neke faze kad smo malo down. Ali ti si nekako uvek vedra, uvek nasmejanog duha i nekako uvek pleniš? Pa ne znam, ja se rugam ponekad problemima, rugam se, neću da kažem rugam se životu, ali lakše je kada se probudiš sa osmehom. Ja, znaš šta, taj period tih 80-ih godina kada si postala Loto devojka i kada si bila opšte popularna i poznata, kako se sećaš sada tog perioda? To je ipak velika Jugoslavija. To je bilo ludo vreme, divno vreme i mislim da je moja generacija zahvatila najljepši period te bivše Jugoslavije i da stvarno imamo čega da se sećamo. Zato sam napisala i onu prvu knjigu Neukrotivo srce koja baš nekako opisuje to vreme koje je bilo totalno bez ograničenja. I prosto sam si sebi bio i sudija i tužilac. Divno. Divno neko vreme koje... Sam si sebi bio i kuvar. I kuvar! Putovali smo po Jugoslaviji. Sad nije bilo toliko restorana kao što ima danas u regionu, ali znalo se uvek gde se dobro jede. Da. Ja neću da putujem ako nestanem, da lepo pojedem nešto iz tog kraja. Pogotovo sam volala more, volala sam ribu, volala sam školjke, volala sam njihove konobe sa onom pršutom, sa sirom iz ulja, sa maslinama, sa vinom ono koje se toči iz bureta. Pa pazi, ja ti sad neću pripremati danas takve neke stvari, ti ćeš meni neke super stvari pripremati. Vidi da si spremio nešto. A za danas ću ti pripremiti Još samo neki zeleni spanač, ali mislim da je jako ukusno i mislim da treba da pogledamo prvo i namirnice koje su potrebne za ovaj smoothie. Može? Ajde. Ajmo, idemo gledamo namirnice. Ono što treba prvo da stavim u ovaj brzi desert, kao što vidiš, ovo jesu namirnice koje mogu da služe zaista kao desert, a to je jedna banana, to je 4 urme, to je mleko, po izboru možete bademovo, možete kravlje, možete koje god hoćete koje koristite. Zatim jedan avokado koji će dati jednu lepu kremastu strukturu. Mislim, ovo je praktično najmasnija voćka od svih voća i povrća. Ne postoji ništa masnije, ali te masti su, hvala Bogu, zdrave. Znaš kako ja to jedem? Da. Sa malo biber soli i sent. U ovu rupicu koja ostane. On može da ide u slane i u slatke jale, jer je neutralan potpuno. I divota. E, a ovde ti stavljam i malo otopljene bele čokolade. Bele čokolade. E, sad znam da, recimo, ti se... E, ovo najviše volim, čekaj. Prstićima. To je ono, iz kuhinje. Mama kad je mutila krem. Mama muti. Evo, ja ću sad da zamutim ovaj smoothie. Možeš ti malo? Pa može, daj mi, evo i ja ću malo. I evo ga, brzi desert u čaši. Pazi, ovo će biti odlično, ali ja stvarno mislim da će biti odlično. Pogledaj ovo. Pogledaj kako je kremasto i preslatko. Ovo je moje. Tako je, ta je tvoja. A ja ću da, čekaj još malo da ti naravne časti. Tako, ajde još malo tebi, ajde. Nema veze, evo ga. Ajde da probamo sad da vidimo kako je. E, dobrodošla u Mr. Kitchen. Hvala ti što sam došla. Hvala ti, Mr. Kitchen. Ajde da vidimo. Volim tvoje emisije. Ovo je odlično. Fantastično. E, ovo se pravi, videla si za 2 minuta, treba ti par namirnica. Ovo je odličan doručak. Ovo ćemo da kuvamo. Ajmo. Ajmo. Možeš slobodno to da poneseš. Jeste da smo sad preskočili malo, da smo krenuli na desert, pa ćemo da pravimo glavno jelo, ali znam da sada praviš tvoj specijalitet, pitu od praziluka, je li tako? Da. Posna pita sa prazilukom je prvi recept koji moja današnja gošća Suzana Mančić pravi za nas. Ono što prvo treba da uradimo jeste u stvari da iseckamo ovaj praziluk. I sad šta radimo sa njim? Sitno na kolutiće. Na kolutiće, dobro. I onda ga bacimo na maslinovo ulje. Da malo pusti vodu.
Posolimo ga i pobiberimo. Ja ću onda da stavim već maslinovo ulje malo da se zagreje ovde. Vidi kako mi beže kolutići, gledaj. Slobodno stavi više ulja. Više ulja, jel? Ajde, boga. Ajde, pa nećemo da štedimo danas. Nećemo da štedimo. Dobro. Evo ga. I sad stavljamo, jel tako, cijel ovaj luk. Beže kolutići. Koliko to ima uopšte luka? Koliko smo mi ovde u principu stavili luka? Pravilo je koliko kora, toliko luka, ali ja uvek stavim malo više nadeva. Dobro. I sad ovo treba da, verovatno, pobiberimo, je li tako? Biberi ga dok se ne umoriš. Dok se ne umoriš. Da, ovo pita mora da bude lepo. Da, mora da bude začinjena. To je to. To je to, ali treba da bude tri puta više, da znate. Tri puta više? Slobodno kafenu kašikicu bibera. Cijelu kafenu kašikicu? To traži. Da, traži. I ovo sad samo treba da se malo izdinsta, je li da? Da, da malo pusti vodicu, da. Nećemo previše da ga mučimo, jel? Da ne bude baš previše. Evo, možemo malo da stavimo i vodice. Da se više izdinsta. Aha, da na... E, tako, vidiš. Dobro. Super. A dok se ovo sad sve lepo ne ukrčka, mi možemo da razvijemo te kore. Da, evo, svojim ručicama sam ja razvijala. Što kaže, bingo kitchen, sad ćete da vidjeti. Bingo kitchen. Ako nam uspe, bit će bingo kitchen. Da, ako ne uspe, imamo kafanu. Imamo kafanu, posle snimanja. Da, da, da. Uvek, pogotovo heljdine kore, moraju se... fino natopiti vodom. Natopiti. Jel ideš i sa uljem ili samo sa vodom? I sa uljem. E, dobro, imaš tu maslinovo ulje. Ja volim sve kad je malo pomasno, znaš. Aha. Znači, ja mislim da je ovo već gotovo. Evo, ovako ćemo mi to sve lepo da složimo. Ja mislim da ovo ne treba više termički da obrađujemo. Ne treba. Mislim da je ovo već sad gotovo. Evo, ovako, tu tek treba samo malo prazilog, jel tako, da se spusti, da prosto... Jeste. I sad da vidimo u stvari kako zavijamo te, jel to su neke pituljice, jel tako, to nije ona klasična pita? Ma klasična, brate. Mislim, ono... Imaš i ovo ako hoćeš, ako ti je lakše. Ma dobro, evo. Ali to je, mislim, generalno i princip u životu kod tebe, ono... Snađi se. Snađeš se. Snađi se. Pa znaš što, ja mislim da je to u stvari inteligencija. Da. Pamet primenjena u datoj situaciji. Da. Snalažljivost i... Sada kad sve prospujemo, kad smo kod pameti. E, tako, ajde sada vidimo. Nismo se baš proslavili s ovim korama. Aha, nešto ih nisi dobro umesila, leto i otroz. Da, da, ali dobro. Uvek ovde... Evo, oće da ide. Oće, oće. Pa nema šta, odlične su. Tako. Malo se raspadaju, ali šta sad? Malo se raspadaju, ali i takvi smo sami, jel da? Ali daj malo ulja i po tome. Znači, stavljam ulje i... Malo, mora. I evo ga. Evo ga, ovako. Ali se mora ovako, pa se ovako. Pa malo da bude estetski prihvatljivo. Ali na kraju krajeva sve to ide... U stomak. U stomak. Jeste. U stomak idemo sledeću koru. I sledeću, dobro. Tako malo razmažemo. Pa malo vodice. Malo vodice, tako. Tako, i prevrćemo. I prevrćemo. Znači, praktično treba oko tri kore za jednu jufku. Ne, dve. Dve, jel da? Da su heljdine jake, znaš. Da su neke one tanke za pitu, onda bi trebale tri. I generalno... I sa svakom se uradi ovaj isti postupak. Aha, prevrne se i... Da. I onda je to. Mislim, naulji se i... Bravo. Evo ga. I sad ne uljimo tu drugu stranu. Pa možemo malo, ajde. Možemo samo malo. Što da štedimo na ulju? Malko, da već kad smo zaprljali ruke. Da. I onda stavljamo i preostalu količinu. Eto ga. Evo ga. I koliko se to sad peče? Pa to se peče možda nekih pola sata. Vidiš kad promeni kora. Aha. Evo ga. E, super. To je to. Moja mama je pravila ove pite fantastično. Fantastično i u stvari, znaš šta, svi mi volimo da jedemo i da kuvamo ono šta smo poneli iz kuće. Moja majka je svugde trpala biber, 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 biber. I zato ti je sad ostalo, daj biber, trpaj biber, još bibera. Tako je, evo ga. E sad malo, isto ulje. Malo ulje od gore i ili treba kisela voda isto od gore ili samo ulje? Evo ga. Malo ćemo i kiselica, a? Ja, domaćinski izgleda onako lepo. A da. Primamljivo izgleda. E sad, u rernu. U rernu. U rernu. Znači, pola sata na koliko? Pola sata na 180. 180. Prvo stavi na 200 i onda na 180. Aha.
karpina sa blitvom, naš sledeći recept. I krompirom. I krompirom Suzi Mančić priprema. Evo, imamo jednu divnu škarpinu ovde. Kažeš da se kaže škarpina? Da. Ili škarpina. Škarpina. Pošto je to dalmatinsko jelo, moramo ga naglasiti kako to dalmatinci rade. Tako je. Šta je prvi korak? Šta radimo? Prvi korak je da nalijemo vruće vode, u stvari nali vode u taj... U tiganj. U tiganj. A iskoristili smo tiganj gde smo u stvari dinstali prazilu koji nam se peče. Još. Sve to. Još, jel da? Sve to. Sve to ćemo da stavimo. Tako. Dobro. I kada voda provri, u nju ćemo staviti škarpinu. Škarpina je najukusnija kada je kuvana. Jel treba da seckamo ovo, izvinimo? Stavi ovako dva cela. Ovde unutra u vodu? U vodu. Mogu samo da ih smešta ovako, samo da ih malo ovo? Ne moraš, nek budu celi, slobodno. Vidi, ja već uradio. A ovo će, pa dobro, aj kad si već uradio. Onda daj taj drugi daj ovamo. Ovo ćemo za blitvu. Za blitvu. E, je li blitvu isto seckamo ili ćemo da je stavimo celu ovako da se kuva? Celu, tako, i kada se skuva, onda je samo malo narežemo. Ja ne volim ništa što je sitno seckano. Da. Ja volim da osetim. Jeste. Da. E, ono što mi je interesantno u početci tvoje karijere, počela si kao pevačica, pa si zatim ušla u voditeljske vode, pa si glumica moja koleginica bila i sad se baviš glumom, ali završila si pravni fakultet. Nikad se nisi bavila pravom. Da li ti znaš da sam ja na prvoj godini pravnog fakulteta htela da odustanem od prava i da se okušam u glumi, ali da upišem dramske studije, jel? Da se to zvalo, ne znam ni ja kako. Stavljamo ribu. Da, stavljamo ribu, ali moramo staviti dosta soli. Dobro, evo ja ću da stavljam so dok ti stavljaš ribu. Tako, ona će se brzo skuvati. Opa! Odlično! Divno! Ne moraš ništa da čistiš, molim te. Čekaj, ne mogu da gledam. E, a sve se to... Vidi, ne moraš da gleda. Ne mogu da gledam kad je prljav. E, a sve se to dešava u kuhinjama. Naravno. I ja to sve u mojoj emisiji poštujem i ostavljam sve da se vidi. I znaš šta? I ja, bez obzira šta pravim, ja ne volim kecelju, pa da si bog. Tako je, i kad smo sad rekli u pauzi, izvini, neka voda kaže, e, baš me briga. E, baš voda, je. Voda. Tako je. Dobro. E, odlično. I znači, to je to što se tiče soli. Biber ne ide na tu ribu, je li tako? Može malo, ali mislim da je ostalo dovoljno od ovoga praziluka u tiganju. Ali stavi ti malo. Malo biberčića. Da. Malo biberčića. Možda smo mogli malo i lovorovog lista. Ili imaš lovor? To sam ja zaboravila da kažem za recept. Ima tu negde na policama, ali pravo da ti kažem, nemam pojma gde je. Aha. Tako da bolje da odustanemo od lovora na vreme. E, si našla? Ma evo, sad ću da ga nađem. Sve imaš. Bosiljak, origano, mirođija. A vidi, lovora nema. Nema lovora. E, pa dobro. Nema veze. Nema veze. Evo ga lovor. Eto ga. Evo ga, našli smo i lovor. Dve liske, bravo. Dve liske lovora, jel da? Da, tako. Znači, stavljamo tu unutra. I to je to. Znači, škarpina se sada polako kuva, a mi već možemo da stavimo i... Riba je brzo gotova, znaš. Brzo, da. A možemo da stavimo i blitvu unutra, jel da? Evo, pošto vri voda, također soli, molim te. Dobro. Opa, ti baš sve soliš. Ta voda mu samo da ukus od nju, mi ćemo je posle prosuti. Da, da. Da. Dobro. I to ćemo prvo staviti sa ovim delovima koji su čvršći, da se oni prvo obare. A onda ćemo posle to potopiti, nemoj još ništa da radiš. Jedna zanimljiva stvar koju želim da te pitam, a to su knjige. Napisala si dve knjige. Eto, pored svega toga čime se baviš, divnim nekim stvarima, prosto si istraživačkog, avanturističkog duha i onda si rešila da napišeš i knjige. Desio se period u mom životu kada sam bila potpuno besposlena. Nisam imala nikakav angažman, sve sam čekala nešto da se desi, da će padne plafon. Ali naravno, plafoni ne padaju tek tako. I onda sam rekla, zašto se ja ne bi okušala u pisanju? Ja sam novinarsko dete, uvek sam umela lepo da pišem. I počela sam da razmišljam o toj knjizi. Doduše, jurili su me izdavači, nudili kule i gradove. Ajte, Suzana, pišite. Zato što znaju da ću ja iskreno da napišem. I prva knjiga koja se pojavila, to je bila Neukrotivo srce, koja je baš opisivala
te 80. godine, koje su stvarno bile božanstvene, slobodne, kreativne, mogu si da putuješ gde hoćeš. Imali smo veliko tržište. Šta god da radiš, e da, treba to okrenuti. Da okrenemo, dobro. Da, i to sam ja i opisala u toj knjizi Neukrotivo srce. Vidi ti ovo. Izvini, sad mi reci samo, pošto se ovo već zgotovilo termički, može da se vadi, to ćemo sad da serviramo, jel' tako? Tako je, tako je. Servirat ćemo uz krompir, servirat ćemo uz... E, nismo stavili ovo u blitvu. Slušaj, blitvu moramo moji da propržimo. Daj još jedan tigan. Dobro, evo ga. Bilo šta. Stavljamo ovde blitvu i pržimo je, jel' tako, na tiganju, jel' tako? Pa možemo i ovome da propržimo, samo da izbacimo vodu. Možemo, ti izbaciš vodu. Aha. Ja sam je sada izvadio. Ona će biti ovako velika i krupna, jel' tako? Nije to nikakav problem. Sad ćemo je mi malo narezati. A, dobro. Ma da. Evo, ja ću to odmah sad da uzmem, pošto je ona već je mekana, ali nemoj molim te ti da se ne ispečeš. Znači, samo je narežemo ovako. Da. I ovde stavimo ulje. Možeš da staviš ulje. Ulje i beli luk. Ulje i beli luk. I onda je praktično to. Samo jednostavno. Drugo, što hoću da vam kažem? I dijetalno je. Da. Ovo je super. Fitness hrana. Kada pržite ribu, nemojte je nikada polivati onom mešavinom ulja i belog luka. To ubije ukus ribe. Da, da. Može ovako malo, jel? Aha. Evo, sad ću ono malo da... To malo da se samo malo prodinsta i... Kad se prodinsta, stavljamo... Biber, čedo moje, biber, ajde ti si jači. Odma, opet biber. Treniraš onoliko zato da bi mogo ovo ovako, ja ne mogu. Samo biber. A voliš ljuto, voliš začinjeno. Volim, volim. Ne volim da bude dominantna ljutina, ali onako je da sekundarna ljutina, to je divno. Da, ono aftertaste, da osjetiš kasnije. Da, da, da. Što je najlepše jelo koje si ikada probala? Šta je ono što kažeš, e, ovo sad mogu da jedem svaki dan po ceo dan? Ali, nažalost, ne mogu da jedem svaki dan više jer sam dobila holesterol, ali jagnjeća sarmica u maramici. Kakvo jelo! I evo ga, ja sam ovde sada stavio da se lepo proprži i ova blitva, zajedno sa belim lukom. A tu možemo da stavimo i ovaj krompir koji smo prethodno obarili. Jel' tako? Ovde u blitvu sve, jel' tako? Ja, recimo, više volim da jedem to odvojeno, jel? Vlaška blitva, vlaška krompir, ali je sasvim fino ovako. Pravo mediteransko jelo, ukusno i iznad svega zdravo. Imaš ovde proteina, imaš kvalitetnih ugljenih hidrata sa puno ukusa, a svega par namirnica. Pričali smo o tome šta najviše volim da jedem. Ja volim da jedem sve, ali više ne mogu, recimo, da jedem paštete, ne mogu da jedem, ono, znaš, foie gras i to. To mi je doktor zabranio. Šta sam pojela, pojela sam. Šta si jela, jela ti. A šta je ono što stvarno kažeš, e, ovo je stvarno ne mogu, nikad nisam mogla... Veruj mi da ne postoji takva stvar. Stvarno? Sve? Sve. Jel si znaš ono kad klinci ne jedu boraniju i tako kad imaju problem? Znaš kakvu boraniju ja pravim? I drugo, moja deca sve jedu. Aha. Ja sam ih navikla. Boraniju, spanać, karfiol, sad sve ove zdrave zeleniše, salate. I, ali divno je koliko si divna majka, koliko obožavaš svoju decu i uvek ističeš svoju decu u prvi plan. Nekako mi je to toplo, lepo. Pa dobro, za šta? Postaneš mama kad počneš da kuvaš za decu. Kad počneš da im menjaš pelene, da miksuješ, da ih upoznaješ sa svetom. Tako što će osjetiti ukus jabuke ili ukus kruške ili ukus griza, meda. Znaš, to je neko prvo upoznavanje sa svetom i da se ne boje ničega i da vole sve. Da vole sve. Da, a to nekako, hrana je, sve se jede u prirodi i hrana je naše pogonsko gorivo. Auto ne možeš bez benzina, a mi ne možemo bez hrane. Prema tome, hrana nas otvara nekako prema svetu. Uz hranu se lepše družimo. Evo viš kako mi pričamo. I ovo miriše i sve fino. Tako je, ali moramo prosto i da znamo šta stavljamo u naš organizam. Što kaže Maja Volk, kupujemo za naše četvorotočkaše najbolji evro dizel, ne znam šta, a onda jedemo kod kuće paštetu i leba. Pa ne može, tako? Pa dobro, nekad ti prija i pašteta i leba. Nekad. Znaš kad sam bila klinka, znaš šta sam najviše volala? Hleb
paštetu pa majonez preko. Ja! Pazi, to ništa stračnije nema. Pa još i kečap preko staviš. Nisam, kečap nikad nisam volila. Ali to je, recimo, sad ne bi to jela nikada. Ali to mi je taj ukus nekako iz detinjstva najljepši. A ja iz Vojvodine, leba, masti, paprike i luka. Ej, milina. Pa to smo mi jeli i ovde u Srbiji. Evo, mi smo sad završili sve ovo. Predlažem da pogledamo i današnji savet dana, pa idemo da jedemo. Kako da transportujete sveže pecivo da ostane toplo i da se ne potpari? Obložite korpu aluminijumskom folijom, a svako pecivo obložite papirnim ubrusom. Suzi Mančić, moja divna današnja gošća, napravila specijalitete. Evo, napravili smo ovu pitu sa prazilukom, međutim, mogli smo da stavimo i pirinač unutra, je li tako da bude malo bogatije? Da, mnoge domaćice stave pirinač, ali ja volim kad se ovako ona malo i raspada. Ne mora da bude konzistentna unutra. Tako je. A stave i jaje, naravno, koje ga veže. Da se povežu sve, jel da? Ali ajde treba sad da bude posno i da bude jedan lagani ručak ili večera u krajnjoj liniji. Naravno, ako nije posna pita, onda može da se premaže pavlakom, pa se pospe susamom. Ma mislim, napravi se tu svašta. Da bude onako bogat ručak. Od pite možeš svašta praviti, da. Tako je, može svašta. E, ovo je jedan mediteranski ručak. I malo te podsjeća na pilion, jel da? Pa i podsjeća me na pilion. Pilion je jedno rajsko mesto, jedna planina iznad Volosa koja izlazi iz Egejskog mora. Puna šume, puna životinja, lisice nam iskaču iz dvorišta, to da znaš kad budeš došao u goste. Dobro. I gore na obodu šume gde smo mi, tu su fantastične taverne gde se služi kontinentalna hrana, gde možeš da pojedeš divlju svinju, srndaća i tako dalje. A dole su najlepše moguće taverne sa ribljim specijalitetima i dole u jednom mestu koje se zove Damuhari je snimana Mama Mia, onaj prvi deo. O, znam. Kako se vidi da uživaš u ovom novom bračnom životu? Pa divno mi je. Kako da ne? Kako da ne? E, još samo jedna stvar. Rekli smo da si, da ne ureknemo, napisala si jednu knjigu, prvu biografiju 80-ih godina, tvoj život 80-ih, pa zatim drugu knjigu 90-ih godina, jel možeš da obećaš da ćemo imati i treću knjigu? Ja obećavam tu treću knjigu koja neće govoriti o meni, ali će govoriti o kraju, dakle, me vuku koreni. Ja sam rođena Beograđanka, ali Pirot je mesto gde sam imala najslobodnije i najpitoresknije detinjstvo, jer ja sam odrasla u Borbinom Mankeru. Da. Nemaš ni drveta, nemaš ništa, ne smiješ da izađeš napolje. Strogi centar, to je bio trg Marksa i Engelsa, sada trg Nikole Pašića. I taj kraj je jako zanimljiv i ta moja familija koju ja proučavam i tražim im korene. Naravno, neću biti tako dobra kao Dobrica Ćosić. Dobrica Ćosić, da ne pogrešim slučajno. Dobrica Ćosić. Ali želala bi da u najlepšim bojama nekih uspomena mojih iz detinjstva opišem taj kraj. I to vreme. Ja jedva čekam tu knjigu. Divna si, hvala ti što si bila moja gošća. Hvala tebi što si me zvao. Vidimo se i neki drugi put. Opet na nekom lepom putovanju i da ručkamo zajedno. I brodet da pravimo sledeći put. Uz ovo obavezno vino, molim vas. Apsolutno. Riba mora da pliva. Jednom u vodi, jednom u tiganju i jednom u vinu. U vinu. Hvala puno još jednom. Čuli ste sve savete moje današnje drage gošće. A mi se vidimo i sutra u emisiji Mr. Kitchen. I evo ga, dva potpuno zdrava jela u emisiji Mr. Kitchen. Dragan Bakanović, moj današnji gost, je napravio super jela. Imamo dakle mus, koji je zdraviji mus od čokolade. Nije mus, to je torta Čokoladni Triumf koji smo mi tako servirali. Napravili da bude kao mus. I imamo biftek sa salatom od avokada i paradajza. I naravno, neizostavni deo bifteka, jaj. Jaje, nego šta.